U današnjoj emisiji za vas pričali smo sa veoma popularnom blogerkom zvanom Sally B i posetili jedan studio koji je, verovali ili ne, pet friendly. Zahvaljujemo se našim prijateljima iz HUSE-a i naravno Kinološkom društvu Novi Beograd. Sa nama je poznata blogerka Selena Pantović-Bakić ili Sally B. Selena, kaži nam, od kada se bavite pisanjem? Ja se bavim pisanjem posljednjih 1,5 dana. Po vokaciji sam diplomirani pravnik i nikada nisam do tada razmišljala da će moje kreativno izražavanje ići u tom pravcu. Ali eto, spontano sam počela da pišem i već eto 1,5 dana se ispoljavam na taj način. Napisala sam dosta tekstova, pisala sam o životnim situacijama, neka svoja razmišljenja, zapažanja i reakcije na svet oko sebe, a u posljednje vreme pišem i tematske tekstove. U vašim tekstovima smo mogli da vidimo neke veoma korisne savete, ali pored toga smo mogli da vidimo slike koje su veoma zanimljive i koje upotpunjuju sadržaj. Da, moji tekstovi su slučajno dobili tu dimenziju. Ja vizualno upotpunjujem svoje tekstove fotografijama na kojima sam ja i koje treba da dočaraju sadržinu tekstova. Međutim, uvek nekako slučajno ili namerno i Daisy se nađu na njima, tako da je ona postala neke zaštitni znak i Sally B i mojih tekstova i mojih fotografija. Sada, pošto je Daisy u stvari diva u ovoj našoj emisiji, kaži nam tekst koji je izašao kad je Sally srela Daisy. O čemu se tu zapravo radi? To je stvarni događaj iz našeg života. Daisy je jednom prilikom se izgubila, zapravo uplašila se jako vakcine koje je primila u veterinarskoj ordinaciji i onda je ona rešila da tako upozna svet na jedan malo drugačiji način i izgubila se u tom upoznavanju i onda sam ja bila prinuđena da je tražim na sred Novog Beograda, u nepoznatim pravcima i tada sam sagledala koliko je svet veliki i gde pa sve može da krene, tražeći svog gazdu. Iskreno rečeno, ja mislim da se potpuno nekim neverovatnim čudom dogodilo da je mi pronađemo, odnosno ja je pronađem posle 4 sata lutanja. Ovim tekstom u stvari htela da iznesem svoje mišljenje o tome kako se oni osjećaju kada pobegnu, kada nestanu, kada se izgube i kako oni uopšte sagledavaju svet oko sebe u trenutku kada nisu u sigurnim rukama, u rukama svojih gazda, nego ga upoznaju na jedan potpuno drugačiji način i svu surovost sveta u kome se nalaze, jer primjera radi, ona je prošla 4 bulevara Novobeogradska sama, prelazila ulice, zalazila po kafićima i eto, srećem, ona je ponovo sa nama, ali sam ja duboko bila uvođena u trenutku kada sam krenula da tražim da ću ja nju naći i jednostavno nisam ostavila ni jednog trenutka prostor za pomisao da to neće biti tako. Selena, šta biste dali kao savet ostalim vlasnicima koji se nađu u takvoj situaciji da im se kuca izgubi? Pre svega, moraju, kad krenu u potragu za njima, da veruju da će ih naći. Znači, čuda se dešavaju, naći ćete svoje pse. Drugo, potrebna je i logistička podrška, znači pozovete sve prijatelje koji su blizu, koji su na raspolaganju, koji su raspoloženi da vam pomognu. Delite fotografije, imajte uvek fotografiju svog psa na mobilnom telefonu kako biste odmah stavili na Facebook. Zaustavljajte sve prolaznike na koje nailazite, ostavljajte svoj broj telefona, molite, pitajte, pokušajte svom psu da stavite nešto upečatljivo na njega, jer recimo nju su pamtili po ovoj marami, ona je bila specifična po tome i tako mi je bilo mnogo lakše da ih
objašnjam ljudima koga tražim. I razmišljajte kako pas razmišlja, vaš pas razmišlja. Ja sam znala da je ona krenula kući i da je krenula u tom pravcu, te sam i ja intuitivno išla tim pravcem i dobila sam potvrdu da su tamo i videli i da je ona posle par sati lutanja sigurno gladna i žedna i da je kročila u neki od kafića. Tako da, znači, podrška ljudi oko vas, Facebook i vera da ćete naći. Kako Daisy učestvuje i podržava pisanje vašeg bloga? Daisy je vrlo jedna saradljiva osoba, jedna divna duša koja učestvuje u svakom smislu u mom životu, pa i tako. Ja pišem uz muziku, ona voli klasičnu muziku i mi noću tako delimo sate pišući zajedno. Hvala puno Selena, hvala puno Daisy, a za sve koji su zainteresovani da pročitaju tekstove naše poznate blogerke, možete ukucati sledeću adresu sellyb.blog.wordpress.com. Možda ćete na ovom blogu pronaći nešto što je veoma interesantno za vas, a takođe i neki članak koji je vezan za vašeg ljubimca. Dolazi nam lepo vreme i proleće, a sa lepim vremenom svi mi želimo i lepu odeću. Nalazimo se u jednom studiju na prvom spratu u Piramidi i sa nama je vlasnica koja će nam dati neke savete šta da obučemo ovog proleća, a osim toga vlasnica je i veliki ljubitelj kuca. Dobrice, vaš studio je poseban po jednoj stvari. Naime, vlasnici mogu da donesu svog ljubimca i zajedno sa njim da odaberu haljinu, je li tako? Tako je. Pa bez obzira na to što je studio, da kažem, karakterističan po svečanim haljinama, znači haljine koje su predviđene za venčanje, za maturu, za punoletstva, mi dozvoljavamo da vlasnici sa svojim ljubimcima posete naš studio i da odaberu odgovarajuću haljinu. Kako to izgleda sad, recimo, ako neka vlasnica dođe sa nekom većom kucom i bira haljinu? Da li kuce nekad mogu da budu neozbiljne, da naprave neki haos? Pa retko se to dešava, zaista retko. Mislim da oni negde i osete tu prvenstveno moju energiju, jer sam ja veliki ljubitelj pasa. Imam, pored bebe Zebe, još jednog velikog psa, kavkaskog ovčara Rafa. I oni osete tu moju pozitivnu energiju, osete prvenstveno moju ljubav prema životinjama, tako da nemamo nikada nikakvih problema. Oni su mirni, druželjubivi, vlasnice mirno, polako odaberu svoju haljinu, ispratimo ih opet sa puno ljubavi, puno pozitivne energije, zadovoljni mi, zadovoljni muštarije. Dobrice, da li beba Zeba nekako vama pomaže kada vi kreirate ove predivne haljine? Pomaže, kako da ne, inspiracija ogromna, inspiracija i velika ljubav prema njoj, kako da ne. Je li ona stalno prisutna ovde kod vas u studiju? Pa skoro da. Kad smo već kod inspiracije, evo šta predložiti, šta preporučiti devojkama, kako da se obuku za ovo prolećno vreme, šta da nose na mature, na svadbe? Pa evo, upravo mogu pokazati primer na voditeljki, jedna od haljina koja može da se iznese i za venčanje i za maturu, a pritom da je tu prisutna beba Zeba i kućni ljubimci koji će ispratiti svu lepotu ove haljine. Ova haljina je stvarno, osim što je prelepa, mogu da kažem da se zaista osjećam veoma prijatno u njoj. Koje materijale koristite? Pa uglavnom koristimo pamučnu čipku, trudimo se znači da to budu prirodni materijali, opet motivisani bebom Zebom, jer sama motivacija nam je priroda, tako da su tu prisutni pamučna čipka, svila, pamuk i to je ono od čega mi stvaramo u našem studiju naše haljine. Ja mogu slobodno da pozovem sve naše buduće kupce da sa svojim kućnim ljubimcima
posete naš studio gde mogu da odaberu svoju haljinu i da se druže sa bebom Zebom i sa našim prelepim haljinama. Lebrice, vi osim ovih svečanih haljina imate i haljine koje mogu da se nose svakodnevno, a koje su opet onako veoma zanimljive, ekstravagantne, čovek ostane primećen. Da, tako je. U ponudi imamo sada za ovaj period, znači proleće, leto, su aktuelni cvetni dezeni, onda su tu boje koje su aktualne za ovaj period, ciklama, pastelni tonovi, izuzetno aktualna žuta, plava, marinsko-plava boja, i to su opet te boje koje su za tu neku casual varijantu. Ja vam ovom prilikom predlažem i poručujem da uzmete svog kućnog ljubimca za šapu i dovedete ga u studio. Inkognito, tržni centar Piramida, prvi sprat. Tema današnje emisije su grinje. Tomo, šta možete da nam kažete na tu temu? Pa grinje kao jedan od uzroka alergije kod pasa su zapostavljene i to je uglavnom vid alergije koji se javljaju kod atopičnih pasa i to su alergije, da kažem uopšte, grinje su, kako da kažem, životinjice, arahnide, koje su samo mikroskopski vidljive i nalaze su u okruženju oko nas. One, uglavnom im odgovara temperatura koja odgovara i nama, znači vole vlažnu sredinu, vole temperaturu od oko 20 do 30 stepeni Celzijusa i naravno vole hranu bogatu proteinima i ugljenim hidratima, tako da gde smo mi, tu su i grinje. Kako grinje prouzrokuje alergiju kod pasa? Hranom. Jer pas kada pojede hranu koja je kontaminirana grinjama, on unese u grinje u svoj digestivni trakt. I sada u crevima pokreće imunološku reakciju, jer proteini na površini grinja su jako veliki alergeni. Međutim, ne samo proteini, nego i izlučevine grinja su takođe alergeni. I samim tim zamrzavanjem, čak ni nedovoljnom termičkom obradom ne može da se uklone, ako je hrana kontaminirana grinjama, ti, da kažem, veliki alergeni ostaju pa ostaju. I onda se kod pasa javlja svrab, češanje, problemi s ušima, a to je sve u stvari prouzrokovano hranom koja je kontaminirana grinjama. Snežana, šta mi vlasnici možemo da uradimo da bismo izbegli taj slučaj sa grinjem u hrani? Pa, da izaberete platinum hranu. Zašto? Zato što se platinum hrana proizvodi tako da ide direktno u originalnu ambalažu koja se odmah vakumira u pakovanju od 1,5 kg i 5 kg. Ne ide u silose, većina standardnih hrana. Nakon proizvodnje se pakuju određene kontejnere ili silose i nakon toga pakuju ambalažu koju stiže do potrošača. A platinum se odmah direktno pakuje u originalnu ambalažu i koncipiran je tako da kada vi otvorite kesu platinuma treba da je potrošite maksimalno do 60 dana upravo da ne bi došlo do kontaminacije grinjama. Osim što čuva svežinu, znači miris i ukus, ta ambalaža je koncipirana tako, od aluminijuma je, znači i vakumirana je i ne dozvoljava da grinje kontaminiraju granulu. Takođe, tamo gde nabavljate hranu za psa bi bilo zgodno da vam daju i jedan kao plastični zatvarač koji tu originalnu kesu drži zatvorenu. Nikako hranu ne preručivati u neke plastične posude, kartonske ili bilo koju drugu ambalažu, isključivo čuvati u originalnoj kesi i na taj način sprečavate kontaminaciju. I to je ono što platinum hranu izdvaja od velike većine proizvoda na tržištu. Snežana, a šta kada uzmemo recimo veliki džak koji može da potraje po 3 meseca za malu kuću? Pa znate kako, platinum se zato i pakuje u vreći, maksimalna veličina vreće je 5 kg, da vi kad otvorite tu kesu od 5 kg je u nekom tom periodu do 60 dana i potrošite. To je ono što je prednost platinum. Tomo, ili imamo na ovu temu još nešto bitno da dodamo? Pa većina, da kažem, vlasnika
misle da je pas alergičan na određeno hranivo, a u stvari pas nije alergičan na hranivo, odnosno na vrstu, recimo, uglavnom je kao piletina glavni uzrok alergija, pileće meso. Međutim, pileće meso se najlakše se kontaminira grinjama, tako da u stvari pas ima alergiju na grinje, a ne na piletinu, tako da treba jako obratiti pažnju na to. Hvala puno našim savjetnicima iz Platinuma, a za sve dalje informacije, ukoliko vas interesuje, uvek možete posetiti stranicu www.platinumserbia.rs. Pored mene je jedan predivan kovrđavi bišon, a tu su i njegovi vlasnici, gospodin i gospođa Babić. Dobar dan, hteo bih da se malo pohvalim, danas smo na beogradskoj izložbi CACIP osvojili Best of the Breed, znači prvak rase. Ovo je moj uzgoj, Bagamojo, odgajivačica, a ime psa je Luke Skywalker. Ovom prilikom želeo bih se zahvalim svim prijateljima koji su učestvovali u ovom uspehu, moje supruzi pre svega, Didi, odnosno internacionalnom šampionu Šade Majci, Tanji Đurđić iz studija Koska. Kako se postaje prvak rase? Pa, pre svega je potrebna velika sreća da se dobije dobar primerak rase, a onda mnogo rada, ulaganja, ne samo materijalnog, nego pre svega ljubavi. Evo samo gospođu da pitam, koliko ste vi učestvovali u ovoj pobedi? Pa znate šta, moj deo ja smatram da je mali, uglavnom je suprug taj koji, a ja sam njemu, eto, recimo, vetar u leđ. Uvijek sam tu za njega. I za naše pse, naravno. Jedna divna humana ideja za sve napuštene životinje, banka hrane, iza koje stoji jedna organizacija, a to je ARC. Jeste, mi smo Udruženje za zaštitu prava životinja, ARC, a konkretno akcija se zove Banka hrane za napuštene životinje i cilj je da kroz donacije u vidu hrane svaka napuštena životinja dobije makar jedan pristojan obrok dnevno. Pa u tom smislu idite u vaš lokalni shop, recimo kada kupujete za svog psa ili mačku, ostavite jednu konzervu ili pola kilograma hrane za nas. Oni će nam se javiti. Takođe ovom prilikom pozivamo distributere, proizvođače hrane kao i sve ostale šopove da nam se jave, ne bi li nahranili što veći broj napuštenih životinja, a sve će to biti objavljeno putem naše Facebook stranice, znači svaka donacija se objavljuje, sve vrlo čisto, ovo nam je zaštitni znak u mojim rukama. Tako da, eto, sve informacije možete da dobijete putem telefona 063 760 5818. Svaki kontakt, mi smo raspoloženi za svaku vrstu saradnje. Banka hrane za napuštene životinje krenula i u Nišu, gde jako dobro radi, i u Rumi i u Valjevu, a cilj nam je da pokrijemo bukvalno sve opštine u Srbiji, kako bi sve napuštene životinje dobile makar taj jedan pristojan obrok dnevno. Hvala ti puno, dakle, proizvođači i distributeri, javite se i budite i vi deo ove humane akcije. Odabran je najlepši pas izložbe, pa možete li da nam se predstavite? Naravno. Moje ime je Darko Živanović, odgajivačica Long Step. Ovo je pas Top Gun Long Step, koji je star 6,5 godina. Inače, osvojio dosta toga, šampion je Mađarske, Rumunije, Srbije, bio je prvi na nacionalnoj specijalci, ne znam šta, interšampion. A možete li da sa našim gledalcima Pet Friendly emisije podelite impresije upravo sa ove današnje 60. jubilarne međunarodne izložbe pasa? Ja sam stvarno iznenađen i jako sam srećan, ne znam šta da vam kažem. Šta mislite, šta je to baš presudilo da vaš pas bude najlepši na ovoj izložbi? Ja mislim to kretanje, to graciozno kretanje, taj temperament, ja mislim da je to pobedilo. Na CACIP-u naišli smo i na naše prijatelje iz Veterine Beograd. Kažite nam kojim povodom ste ovde? Pa u okviru izložbe pasa, u dogu saradnje sa ORK-om, pridružili smo se i sada je organizovana izložba mešanaca, tako da ovom prilikom smo hteli da pokažemo da su i mešanci jednako lepi, inteligentni i podobni za udomljavanje kao i rasni psi.
Sad, da li se povećava taj broj ljudi koji udobljava kuće sa ulica? Da, povećava se zato što ljudi sve više shvataju da se radi o lepim i vrlo inteligentnim kučićima. Takođe, to su psi koji su prošli program sterilizacije, čipovanja, vakcinacije protiv vesila, tako da spremni čekaju svoj novi dom. Znači, oni koji žele kucu mogu da se obrate vama? Apsolutno. Mogu da se obrate veterini Beograd, tako da naći će sigurno psa po želji i ukusu. Mislite da smo i mi krenuli u korak sa Evropom? Jesu, apsolutno. Hvala puno. Molim. Sa nama je ponovo Deki Huse, nutricionista, i razgovaramo o alergiji kod pasa. Deki, da li možeš da nam kažeš nešto kako da izbegnemo alergiju kod pasa? Pre svega pozdrav tebi, Tatjana, i vašim gledalcima. Danas ćemo skrenuti pažnju vlasnicima pasa kako da kažem, minimalizuju tu alergiju kod pasa. Generalno, same alergije je nemoguće otkloniti i obično ljudi, odnosno vlasnici pasa, misle da promjenom ishrane, pre svega grain-free formulom hranom i kuvanom hranom, mogu da izbegnu alergije. Međutim, postavlja se pitanje šta ako je pas alergičan na hranu. Da li se alergija kod pasa može ublažiti ili minimalizovati? Pa imamo tu, da kažem, razliku ukoliko je pas alergičan na hranu i ukoliko je intolerantan na određenu hranu. Razlike se prave zato što kod pasa koji su alergični na hranu najčešće, da kažem, simptomi su češanje, svrab, osip, i to se na koži primeti, a kod pasa koji su intolerantni na određene sastojke hrane, odnosno na određeni protein u mesu ili na određenu žitaricu, pojavljuje se tako što pas ili povraća ili ima dijareju, i tu je neka osnovna razlika. Kod pasa koji su alergični na hranu, pa i intolerantni na hranu, može da se reaguje time što menjamo ishranu psa, odnosno promenimo hranu. Na taj način može da se reaguje u smislu da se minimalizuje ili da se izbegne, s tim što mora da se vodi računa na šta je pas alergičan. Najčešće se ide na, kažem, drugi izvor proteina. Ukoliko je pas jeo piletinu, najčešće to onda jagnjetina neka u kombinaciji sa pirinčem ili losos u kombinaciji sa pirinčem. Huse tu nudi dva proizvoda, ili jagnjetina pirinač ili losos pirinač. To su Huse Digest ili Huse Ocean Care, dva proizvoda koje su inače hipoalergene hrane i hrane koje pogoduju kucama koji imaju osetljiv digestivni trakt. Takođe ima i dve nove hrane. Huse je ubacio i grain-free formule, Opus Ocean koji je losos krompir i Opus Farm koji je piletina krompir, odnosno na bazi piletine i na bazi lososa. Zašto one takođe mogu da budu hipoalergene? Zato što postoje, da kažem, psi koji pate i od alergije na gluten. Gluten je nešto na što su psi najčešće alergični. Upravo u grain-free formula da nema žitarice, odnosno izvor ugljenih hidrata iz krompira, time možemo da izbegnemo, da kažem, tu hranu koja kuci izaziva alergiju. Mada, kada se menja hrana, promenom hrane treba kucu ispratiti 12 nedelja. To je period kada se alergeni otklone, onda kucu treba vratiti ponovo na prethodnu hranu. Ukoliko se pojave ponovo simptome, onda znamo da je nešto iz sastava u prvoj hrani izaziva alergen kod kuce i to treba izbjegavati. To se najčešće testira tako što kuca jede hranu koja ima, da kažem, monoprotein, odnosno protein iz jednog mesa. Znači, ako je piletina, treba da u hrani bude samo piletina, i ako to izaziva alergije kod pasa, onda je kuca alergična na piletinu. Šta bi Deki dodao za kraj gledaocima emisije? Pa za kraj emisije možemo da kažemo da sve Huse proizvode, pored ove hipoalergene hrane i grain-free hrane, mogu da pogledaju na našem sajtu www.huse.rs ili na već telefone koji su na sajtu navedeni. Naravno, uvek se mogu obratiti Huse nutricionistima za savet. Saveti su potpuno besplatni
Inače, Huse svuda u svetu posluje tako što je kvalitet hrane i taj odnos sa vlasnikom i sa kucom primaran, a pored toga Huse svoje proizvode potpuno besplatno dostavlja i na kućnu adresu. Kao i svakog puta, naša ekipa je pripremila poklone za vas. Naime, delimo 3 puta po 1 kg hrane za sve oni koji se jave na adresu Kinološkog društva Novi Beograd. Zahvaljujemo se našim prijateljima iz Husea i Kinološkom društvu Novi Beograd, a takođe i studiju Inkognito koji se nalazi u Piramidi i koji se pobrinuo za moj izgled. Vidimo se u sledećoj epizodi.